Popila sam rotenka. E? Tek treba da me boli stomak, ovo nije ništa. Plačem. Povraća ta moj, po glava. Ja bi da sinoć. I šta piješ antibiotike i... Pa što za temperaturu, vitamine. Šta kažu, kako se dobijete preko hrane? Preko prijavnih hrana, pilastina i... To nije ništa čudno. Ne moraš puno da mi... Nemoj ti u tijelu, nije joj. Pa nema veze šta imam, brez. Ona i ovako ne sme da pije. Bila ona reklama za... Mislim da nećemo ni 5 grama, kamo li 100, to je super. Sobrali smo prošli put 105, prvi dan imali. A ovo smo nas, samo smo nas mene radili. Sjećam se, ja bih došlo što sada kad je on slomio ruku, kada sam što spavala. Sedim za stolom i ovako, znači nije mi dobro, to pa nemoj nas. Sve što? A puno mnogo. Hladno što nam je bilo danas? Hladno. Bilo je uvijek topla svaki dan, samo danas. Nama je uvijek bilo, mi smo u jaknama, ali tako nema. Ne, mi smo ovako radili. Ne, sad, mi smo stalno u jaknama. Mi smo molili da nam puste grejanje.